Jedna od stvari za koju vi kažete da je zasluga vašeg dobrog zdravlja jeste i to vaša sposobnost da oprostite i da zaboravite sve ono što, ružno što vam se, što vam se dešavalo. I vi kažete da 30 godina niste imali ni kijavicu. Istina. Istina? Istina je da nisam imala ni kijavicu. Ja sam zdrava. Zdrava od besvesti. Zdrava sam. Zato što, kako da vam kažem, pa i ni bakterije neće da žive na svakome. Je li to zbog toga što se radujete? Mislite? Radujem se. Je li to zato što grlite ljude, što se sa njima volim, družite? Da. Što se ne rastajete od ovih petoro ljudi sa kojima provodite, četvoro ili petoro sa kojima ste koliko posljednjih skoro pola veka? Strašno. Ali je to divno. I ne dozvolite, mili moji, nikad da vas slama sve ono što je prolazno. Ne dajte se. Dođu teški dani. Malo se samo ovako. I samo zaboraviš. I kažeš, neću to. Radosti. Bog nam je svima dao radosti. Radost se može naći i u tugi. I u teškom stradavanju može se naći radost. Radost, to nam je jedina obaveza. Da pomenemo